Dobrodošli u Leskovac, u grad kom se i danas priča kao što se pričalo pre 200 godina. Ni u jednom drugom delu Srbije ne postoji komparacija imenica, ali ovde da. Ne kažu džabe čovek po čovek najčovek ili kviz po kviz najkviz štoperica. A mi smo tu da nađemo takmičare da se igramo istog. Iz ovih stopa krećemo u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 1. Tako je, ljudi, jest tu štoperica, ali nemam takmičara. Spremio sam pitanja, spremio za garantovanu sumu. Tako, tu je štoperica, ili tako, majstori? Tako je, evo, sve se vidi lepo, molim lepo, 0-0-0-0-0. Ali da vidimo ko će to s nama da se danas druži. Dođite, imamo ovde jednu grupicu jednih finih ljudi, damica, tu je jedan gospodin. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Kako su mi iskulirale? Dobar dan. Tan, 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 tan. Ja se molim vas, izvinjam prvo što vas uznemiravam. A, hvala, bolje vas našli. Ja sam Uroš, ovo je moja divna ekipica, kviza, štoperica. Vidim tu da lepo tako stojite, pričate, čakulate, kako divno odeveni. Pa moram da vas pitam, da li je neko od vas u raspoloženju da se s nama druži i da učestvuje u štoperici? Nema Petra. Ovo je Petra, Bogdan, evo da, ovo je super, skoro se nije desilo da se ljudi svađaju ko će da učestvuje. Mislim, ja obično prvo dajem prednost damama. Evo ja svoju šansu predajem njima onako da rešljivo. Okej. Okay. Ja moju vraćam. Okej, okay. Kako se mi zove mlada damo? Anja, drago. Anja, drago mi je Anja, znači drago. Anja vraća da rešljivo, a prebacuje na, kako se mi zovete? Petra. Na Petru, dakle na Petru, a Petra onda prebacuje isto, jel? Na brata, kako se zoveš, brate? Drago mi je. Bogdan? Ali mislim da... najkompetentnija osoba za to, najstarija osoba, najiskusnija. Čuti, najiskusnija samo, najiskusnija. Nemoj najstarije za mamu, najiskusnija. Znači, da li moja ruka ide ka gospođi koja će da učestvi u kvizu štoperica i zove se kako? Marija. Drago mi je, gospođo Marija. Pa vidite, kad ovako kažu, sad ja ne znam, izvinite, sad čerka, sin, prijatelji... Čerka. Čerka, čerkin, dečko, čerkina drugarica. Čerka, čerkin, dečko, čerkina drugarica. Sve je tamo. Jel vas sluša? Mnogo je dobar. Sigurno? Sve. Tako su za mene pričali, pa... Da. Više on sluša nego čerka. Jel tako? Da. Čuješ ti ovo? Hvala što si mi sad ovo rekao da si tebe sluši, da me hvali. Ovi dobri su najgori, verujte. Pa znam, dobro što si mi rekao, nemoj. Hvala na istinu. Ne, ne, brate. Hvala na istinu. Neke sa srećom. Tako, tako je. Čuva se. Drž se, drž se, brate, drž se. Kad te tašta voli, to je... To je strašno. To je mašta dve oštrice. To je pravi odgovor. Vi, vidite, kao divno, divno, divno. Onda super, hvala, sve smo rešili. Da li ste nekada možda pratili štopericu? Jesmo. Jeste. Znate li pravila? Pa, znamo. Da, okej. Okay. Prva runda, treba nam pomagača 3, da odgovore na 3 lagana pitanja, ali treba nam neko ko je nekad razbio nešto stakleno. Mm-hmm. E sad ja mogu da pitam, evo, bar... Ko je od, da li od vas neko nešto razbio stakleno? Ja ne pitaj, svaki da lepo. Svaki da lepo. Ja mislim da je Anja super. Znači, osoba, Anja da je to. Znači, Anja razbijačica. Okej, okay. Anja, slušaj ovo. Kako na slovo N još zovemo baku? Nana. Pa Nana. E pa divno, prvi tačan odgovor, to je to, idemo da nađemo još 2 pomagača, sad glupo da pitam tu, mislim je li tako, ali vi možete i sa nama ako hoćete, da, ako hoćete naravno ako želite, eto da vidite malo kako mi to radimo, jurimo pomagače i to. Da li ste raspoloženi da nam pomognete, dobri gospodine? Dođite, molim vas, samo me zanima da vas pitam, da li ste nekada razbili nešto stakleno? Opa. Ah! Više puta. Bar u kafani, je li tako? Pa u kafani, da. Evo, brzo ću da bi mogla se javite. Kaže, književnost i balet su vrste čega? Umetnosti. Kako ste rekli? Umetnosti. Tačan odgovor, hvala puno na pomoći, živi bili. Sve najbolje, prijatno, prijatno. Odlično! Evo, gospodin nam treba. Molim vas za pomoć, molim vas, jako mala jedna pomoć, pomoćnica. Da li ste nekada razbili nešto stakleno? Naravno. Naravno. Da li znate ko u bajici je spasio baku i Crvenkapu? A možda je... Pam, pam.
Ne, lovac je... Lovac je tačno odgovor. Ja mislio Vuk je. A nije, on je teo da ih čapi. Hvala puno na pomoći, živi bili. Uživajte u danu, prijatno. Jeste, takmičarka dama, a samo da vam kažem, da mi je možda bio takmičar, nisam siguran da bi gospodin pomogao. I onda je meni mnogo lakše kad je tu neka dama, onda su ljudi, valjda džentlmeni, onda hoće više da pomognu. Što je i okej. A, gospoda, Leskovčani, ozbiljni. Ovako, 3000 dinara, to je vaša zagarantovana suma. A mi ćemo se prošetamo do Štoperice, nije daleko, evo tu nam je što kažu par koraka. Da probamo, da vidimo kako ćete vi se snaći u rundi broj 2 i nadam se da ćemo malo dopuniti kovertu. Jasno. Idemo u rundu broj 2. Dobrodošli, evo nas, runda broj 2 je pred nama, sa nama je Marija. Ljudi moji, zet je pobegao, nije mogao pritisak ovaj da izdrži ovde. Rekao je, ne mogu tašto da gledam, odo, ali tu je čerka, tu je drugarica, tu su ovi divni ljudi koji će da nam upotpune ovaj ugođaj. I novi dečko, oj, tu nam je novi dečko, aplauz za novog dečka! Bravo, majstore, vidi, mili, svaka čas. A, tako se počinje, brat. Ti si brat moj. To mi kaži. Idemo da vidimo dok će Marija stići. Oni ovde svi kažu, jao, Marija je prepametna, Marija sve zna, pa moja mama će da pokida, pa... Pa vidjet ćemo, ili će biti neki baksu za stage, ili će stvarno Marija da nam uzme sve novce. Pazite ovako, gospođo Marija. Koji je insekt animirana junakinja Maja? Vreme sad. Pčelica. Pčelica, da li to vaš konačan odgovor? Da. Maja the Bee, pčela je tačan odgovor. Ne znam samo da li sam vas pre pitao, ali ja ne znam da li sam uopšte ovo već pitao nekog. Jel se kaže pčela ili čela? Šalim se, naravno, što bi moj reditelj Joja rekao, Uroše, 20 puta izgovorena glupa fora je 20 puta izgovorena glupa fora. Ali ja sam uporan. Okej, hoćemo dalje. Može. 20 sekundi novih, Marija, za vas je tu. Pratite li neki sport, Marija? Jo, jako slabo. Pa zašto, Marija? Pa ne znam, pa zbog čega, Marija? Mene zanima sad ovde neki rukomet, nešto. Ajde, vidit ćemo. Iz koje je zemlje R.K. Vesprem? Vreme sad. Iz koje je zemlje R.K. Vesprem? Ako nisi sigurni, može i pomoć. Pa, ajde, može pomoć. Može. Kažite kako želite da vam pomognem. Da olakšam, da pretražite ili da preskočimo pitanje. Pa ajde, lakše. Da olakšam, hoću. Ovako, ponudit ću dva odgovora, jedan je tačan. Da li može Marija? Dakle, ovako, iz koje zemlje R.K. Vespre? Može? Nemačka nije, Mađarska jeste. Vreme sad. Pa ja mislim da je Nemačka. Ajmo opet. Nemačka nije, Mađarska jeste. Šta je u pitanju? Pa Nemačka je. Okej, idemo treći put. Nemačka nije, Mađarska jeste. Šta je tačan odgovor? Mađarska. Tačan odgovor! Ne, ali ja sam mislila da je to kao fora, da treba obrnuto. A pa ne bi ja vas tako, pa gospođo Marija, molim vas, ja sam tu da pomognem što više mogu. Ali dobro, dobri smo. Inače, bio je 27 puta prvak Mađarske. Ko nije znao, sada zna, hoćemo dalje. Hoćemo dalje, nadam se da nećete sport. Restartujemo vreme, nadam se da je ovo kraj sa teškim pitanjima za vas. Kraj sa sportom, da. Gospođo Marija, pitanje broj 3 kaže ovako. Koji patrijarh je predvodio prvu veliku seobu Srba? Vreme sad. Prva velika seoba Srba, koji patrijarh je predvodio? Imati dalje dve vrste pomoći, još 9, 8, 7. Pa ajde pomoć u Google. Ajde pomoć u Google ili da pretražimo? Da. Google ili da pretražimo? Bravo, Uroše majstore. Ipak da pretražimo, znači. E, da. Bravo. Dajte mamo pretragu, da ne kažem Google. Izvolite, gospođo Marija. Znači... Dakle, ovako, prva velika seoba Srba. Koji patrijarh je predvodio? Dakle, Marija, spremno? Dakle. Evo ga, enter ovde. Uh-huh. Opa. I vreme neka krene sad. Dakle, koji patrijarh je predvodio prvu veliku seobu Srba? Patrijarh Arsenije III. Čarnović. Tačan odgovor! Arsenije III. Čarnović, Pećki patrijarh, inače bio i patrijarh Srba u Austriji od 1690. do 1706. godine. Vraćamo sekundi, 20. Vidite ovo, Marija. Koja glumica
tumači lik tinejdžerke Matilde u filmu Leon, profesionalac iz 1994. godine. Vreme sad. Leon, profesionalac. Ako niste gledali, gledajte ozbiljan film, onako malo je i tužan film, ne mogu reći. Nisam. Niste, niste. A tinejdžerka Matilda, mislim, prva uloga, ja filmski debi ove mlade glumice. Da preskočimo. Pa da. Ok, preskačemo. Da li znate ko je Natalie Portman? Ja znam. E, pa Natalie Portman, bila mlada, mnogo slatka. I Jean Reno. Pa tamo se on zaljubi, ona baš mala, mlada, mlada. I onda sad tu oni, sad se nešto desi da sad vam ne spojlujem, ali nema baš film srećen kraj. Ali dobro, a koji pa ima? Smorila se Marija, smorila se Marija. Dva pitanja do kraja, nema ni jednu vrstu pomoći. Marija, Marija, vino mi noćas prija, kako kaže pesma. A Marija, ja sad ne znam da li će vama da prija ovo pitanje, jer prva reč koja ovde ja vidim je rubaška. Dakle, pitanje kaže, rubaška je vrsta kog odevnog predmeta? Vreme, sad. Rubaška. Rubaška, yes. Rubaška. To je u pitanju narodna nošnja. Aha, nešto iz narodne nošnje. Pa dobro, ajde, sad ja... Znam. Rubaška, rubaška. Baš jedan deo je ono. Jedan deo odevnog predmeta. Imate još četiri. Da nije košulja. Da li je to vaš konačan odgovor? To jest. A što baš košulja, Marija? To ne znam. Pa jeste. Jeste. Jeste! Ruska, studentska i radnička košulja. Ili kako ovde kažemo, šulja. Šulja, šulja, Marija, šulja. Hoćemo dalje. Može. Idemo na poslednje pitanje za vas, Marija, pitanje za 13.000 dinara. Nemate, mislim, ni jednu vrstu pomoći, jel tako? Nemate. Nemam. A ovo pitanje verujem da ćete znati, zato što mi treba jedna legura. Aha, pazite ovo. Koja legura se dobija Siemens Martinovim postupkom? Vreme sad. Ja, to sam znala. Ajde, ajde. Moj sin se dobio Jenny Martinovim postupkom. Ajde da vidimo. Koja legura, koja legura? Pet, četiri? Kako ste rekli, konačan odgovor? Čelik. Baš čelik. Pa ja mislim da je čelik. Tačan odgovor! Čelik, jeste! Znamo da je Superman čovek od čelika, ali je i Marija žena od čelika, žena od znanja i od sreće. Boga mi, Marija! Siemens Martinova 5, Siemens Martinov postupak je način masovnog dobijanja čelika iz sirovog gvožđa i to posrednom oksidacijom. Čelik je tačan odgovor. Dajte vamo koverto! Mercury X-Tip kaže čestitamo. Marija, svaka čast. Kako smo krenuli? Ja sam mislio, bit će povuci, potegni, ja zagarantovano, mislila, međutim, ne. A da li biste bili ljubazni da prebrojite novac? Da, hoću. Da prebrojite, znate, posle meni neko kaže, Uroše, ko zna šta ti tu daješ, možda nešto zakidaš takmičare, a to nije okej. Okay. Tako je. Sve tu. Sve tu. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Divni ste, imate divnu ćerku i divnog zeta, naravno, sad ja što se malo šalim, ali moram, to je nekako... Naravno. I imate predivnu i drugaricu. E sad nisam upoznao drugaricinog dečka, ali ja verujem i da je on divan. Jeste. Ali ako su divni, gde su? Pa ne znam. Buu! Divni smo mi da su, ne dođete nam opet. Hoćemo, hvala vam puno. Lijetno. Živi bili, uzdravlje da podržite novac. Hvala. Pa se vidimo se. Ljudi moji, ovo je bila divna gospođa Marija, koja je osvojila 13.000 dinara, a mi restartujemo štopericu, bum, i idemo dalje. Nalazimo se u Leskovcu na klupi znanja. Kažu ovde na trgu ove klupe, ako sedite duže od 20 minuta, bit ćete pametniji, dosta. Sad ja ne znam da li je to istina, ja već sedim čuka i po i nešto ne deluje. Ali nije ni bitno. Možda mora čovjek biti odavde da bi to delovalo. E sad, ja bi trebalo da krenem u potragu za takmičarima. Ne znam koga da nađem, koga, ko bi to mogao, ko je pun znanja, ko će meni da učini taj plezir, da ga ja ispitam, pa onda daje odgovore. Ja sad neko, ako je neko meni blizu, ja osetim da je blizu, da li će on sada kaže, pa druže, pa evo ja ću da se takmičam, ja ću da učestvujem, da ja sad ne moram da ustajem, da idem, a možda neko i neće. Ja ne znam, ja ću čekati dok me neko ne pita da učestvuje i smaraću ovako još jedno 10-15 minuta. Da li neko možda želi da učestvuje?
Možda ja. Brate moj, pa čekam da ovde pola čuke, brate. Ne znam da li se na mene odnosimo. Pa na tebe vidi, nema nikog ovde, a ti mi deluješ da si pametan. Koliko već se sediš ovde? Pa recimo 19 minuta. Aj još jedan minut, pa ćemo, a ću ja sedem pored tebe malo da popričam, mislim, slobodno, mladim gospodine. Naravno. Kako se vi zovete? Petar. Petar, drago mi je Petre, ja sam Uroš. Drago meni. Stare kosti da spustim Petre. Vidi ovo, da li si ranije gledao Štopericu? Jesam. Kako ti se čini emisija? Jako dobro. Kako ti stojiš s onim odgovorima, znaš? Trebalo bi, ja se nadam najiskrenije. Ajde, vidi, 15.000 sam spremio, može i 13, nemoj ispod toga, ljubite. Neću. U prvoj rundi, znaš da tražimo tri pomagača. Dakle, ne odgovaraš ti, nego tražimo sad tu troje ljudi tebi da pomognu. Treba nam neko ko je nekad promenio baterije. Na bilo čem. Na to, okej, okay, zadatak. Čem, hoćemo naći? Ja sam. Pošto je prošlo 20 minut i ti si sad malo pametniji, idemo da vidimo da nađemo takmičare. Ne, takmičare, izvini. A, da nađemo pomagače. Dođi, brate moj, dođi. Da vidimo ovde, dame mi se razbežale. Ali vidi ovo ovde, gospodine, on je raspoložen. Dobar dan, gospodine. Vi mi delujete da ste puni znanja i da ste nekada menjali baterije, bar na daljinskom upravljaču. Pozvanje. Da li možda znate, dobri gospodine, koji deo patike može biti vazdušni? Pa Johnny je tačan odgovor. Hvala puno na pomoću, živi bili. Sve najbolje vam želim. Brate Petre, vi kako majstori staju iskusno. Izdi, i šetaju pored i kao... Čemu se ovde radi? Ajde da vas pitam, a? Ajde da nam pomognete, ajde nek ide život. Jeste nekada promenili baterije? Jesmo. Jeste da. Sigurno? Jesmo. Dobro, prema narodnoj izreci, u čemu se ne gleda u zube? Čemu se ne gleda? Ajde, ajde sad. Čemu se ne gleda u zube? Šta ti neko daje i ti kažeš? Poklon. Pa preboga! Živi bili, vidimo se, majstori. Hvala, ljubim vas, brat. Ćao se. Evo, brate moj dobri, još samo pazi, jedan pomagač nam fali. Da li su ove divne dame moje pomagačice? Ne, oh no. Druže, molim te, druže, dođi. Dođi, brate, dođi, prijatelju, kume. Ti nam samo trebaš da odemo u rundu broj 2. Treba mi pomoć velika, a nije kinta u pitanju. Slušaj ovo, da li si nekad promenio baterije? Bilo gde? Jesi. Jesi. A da li možda znaš? Imati petlju je žargonski izraz za koju osobinu? Hrabar. Hrabar, to je tačan odgovor, majstore, mnogo si nam pomogao, živ bio. Zvoli, uživaj, više hvala, te neću uznemiravati. Brate Petre, završili rundu broj 1. Pokidali smo, vidi ovo. Ovo je tvoja zagarantovana suma, to niko ne može da ti uzme. 3000 dinđi je tvoje, ali pošto si sedeo dugo na klupi, ja verujem da ćeš dopuniti kovertu i ovo da će se dobro pokazati. Sada šta ti misliš? Mislim da hoće. Da li će ti izbaksuzirati, a? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, ali vidjet ćemo sad. Idemo u rundu broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Gde si, žućo, šta se radi? Svaka crna kuca je žuća, a svaka žuta kuca je... crni. Dobro, Petre, brate moj. Ti si u crnom, ja ću te zvati Petar, je li to okej? Okay? Može. Brate, može. Dobrodošao u rundu broj 2. Da li znaš pravila naše druge runde? Znam. Okej, okay, my brother. Hoćemo na pitanje broj 1, da ne ponavljamo pravila. Može. Može. Pazi ovo. Tulipan je turski naziv za koje cveće? Vreme sad. Tulipan, tulipan. Ljubičicu. Jimmy the Tulip, ne znam, da li želiš možda pomoć ili da još malo razmisliš. Tulipan, tulipan, može ti ja olakšam? Može ti olakšam ja? Može. Može, vidio, ponudiš ti dva odgovora, jedan je tačan. Tulipan, da li su to možda ruže ili lale? Vreme sad. Lale. Lale, bravo, tačan odgovor. Tulips, brate moj. Lala. Ok, ništa, hoćemo dalje? Hoćemo dalje. Idemo na pitanje broj 2. Crni je baš, misle, žuće je baš rešio da... Žućo, možda smetaš Bogdanu ovde za krupan, za ovaj total. Hoćeš ljubite, brat? Idi kod livade, idi da ti da... Ajde, ovo je za tebe aplauz. Idi kod livade da ti da kolačić. Ajde. Ok, dakle ovo, pazi ovo. Pitanje broj 2, Petre, za tebe glasi ovako. Kata je naziv vežbe u kojoj borilačkoj veštini? Vreme sad. U karateu. U karateu, da li to tvoj konačan odgovor? Da. A viš kako ovo znaš? A, jeste, u karateu. Karateu. Ha, ha. Okej. Okay. Idemo dalje. Pitanje broj 3, može? Mene zanima da li znaš po kom scenskom imenu je poznat muzičar Stefan Đurić? Restartujemo štopericu i neka krene sad. Rasta. Oho, je li to tvoj konačan odgovor? Tako je. Tako je, jeste, bravo, Rasta! Rasta, Rasta, Rasta!
Hoćemo dalje? Hoćemo. Boga mi je, slušaš Rastu? Slušam. Mislim, volim ja neke njegove pesme, ne mogu da kažem. Skroz je Stefan, okej? Okay? Idemo da vidimo kakav si iz geografije. A? Solidno. Solidno, solidno. Dobro, slušaj me, Petre, dobro. Po, znači P-O, Po je najduža reka koje države? Vreme, sad. Dakle, nije Po reke, nego je to cela reka Po. Znam za reku Po, samo da se setim. Da, ajde, seti se. Koja država je u pitanju? Koja država je u pitanju? Da li želiš možda neku pomoć? Imaš 4, 3, 2, 1! Italija. Tačan odgovor! Jeste, Fratelli d'Italia! D'Italia! Italija, Sicilija, Domito Corleone. Okej, okay, hoćemo dalje. Restartujemo vreme, 20 sekundi za tebe tu. Idemo na pitanje broj 5. Ako se ne varam, ti imaš i dve vrste pomoći, je li tako? Pretraga i preskok. Jasno. Okej, okay, Bruda, slušaj ovo. Kako se naziva kratkotrajni prekid disanja u snu koji traje duže od 3, a kraće od 10 sekundi? Vreme sad. Znači, kratkotrajni prekid disanja u snu... E, to je ono što ja nisam znao šta je, pa sam mislio da me demoni opsedaju, brate. Baš to. Paraliza sna. Kako? Paraliza sna. Dobro, da li hoćeš možda pomoći? Hoću. Lepo, brate moj. 20 sekundi vraćamo. Da li želiš da preskočimo ili da pretražiš? Kako želiš, brate moj? Pa, recimo da preskočim. Neka tako i bude, a ja ću ti reći apneja. Znači, ja kad malo provežbam, ja nekad uzmem pa kući provežbam pitanja, dešava se, jel, da neko pogreši da. Čovek. E ja kad sam ovo vežbam, kad vidim apnea, ja se iznenadio, sam bio u fazonu, pa to je to šta ja to imam. Zapravo sam mogao da googlam, ali dobro, okej. Okay. Ali istina, mogao si to. I onda da vidim 600. Okay, opa, 600 okay. Da preskočiš i da pobediš, jel? A da li će sad možda prava pomoć da ti bude ovde? Dostupna za pitanje broj 6. Vidjet ćemo. Pazi o, majstore. Poslednje pitanje za tebe, pitanje za 13.000 dinara, kaže ovako. U kojoj društvenoj nauci se proslavio Dragoslav Srejović? Vreme sad. Ba, želim da pretražim. Može, brate moj. Želiš da tražiš ko što je tražio i on. Evo ga, izvoli. Gde nam je Google? A, evo ga, vidi, o Safari, odmah, znaš sve. Jao, Petre. Dakle, ovako. U kojoj društvenoj nauci se proslavio Dragoslav Srejović? Vreme ne... Aha, jesi ukucao? Ne, Dragoslav Srejović. Vreme neka krene sad. El možeš to da pronađeš? Pronađi to. Znači, Srejović, šta? Ovde piše arheologija. Da li želiš to da bude tvoj konačan odgovor? Želim. Vidi, pronašao si ko što je on iskopao Lepenski vir. Tačan odgovor, on je našao Lepenski vir, ti si našao njega, arheologije, tačan odgovor. Inače, mnogi srpski gradovi imaju ulice koje nose njegovo ime, veliki Dragoslav Srejović. Bravo, Petre, evo još jedan aplauz, molim vas, ljudi moje. Gospodin Petar je osvojio 13.000 dinara, svaka čast, dajte kovertu. Merkur X tip kaže, čestitamo, congratulations, mili. Molim te, otvori da vidimo da li je tu sve kako treba. Što kažu, srećno sa sudijima, srećno na Mastersu, a srećno i razumeš sa... I vidi ovo, sad ću samo da uradim za evo kraj runde. A, ti poznao taj zvuk? Jeste. Okej, okay. Možeš slobodno do našeg reditelja. Ljubite, brat, vidimo se u zdravlju da potrošiš novac. Hvala, živ bio, Petre, nema na čemu, hvala tebi takođe. A ljudi moje, ja restartujem štopericu i idemo dalje. I što bi ovde u Leskovcu rekli, bilo nam je takmičara, potakmičara, najtakmičara, ali sada je vreme da se rastajemo. Naučili smo svašta, podelili smo nagrade i mi idemo put nekog novog grada. Pratite nas na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti i naravno, obnovite malo znanje, možda naletite baš na nas.